Gospođo Gavrilović, ovdje smo u gradskom ambijentu, s obzirom na okolnosti, eto, nismo zajedno mogli da odemo na neku od parcela gdje je pšenica. Odmah vas pitam, znači tema našeg razgovora jeste stanje pšenice. Kako je? Stanje pšenice je zadovoljavajuće u Pirotskom okrugu. Bez obzira na loš početak i setvu i izuzetnu sušu, pomerenu setvu koja je trajala do i decembra, pa imamo negde neke slučajeve i u januaru, vremenski uslovi su išli na ruku i pšenica je zadovoljavajuća. Koliko to može da bude sa takvom kasnom setvom, trenutno je u fazi rasta. Većina poljoprivrednih proizvođača je izvršilo prihranu pšenice azotnim đubrivima. Neki od njih će to uraditi u dva navrata, tako da je sad evo, ovo vreme i kiša koja se očekuje sljedeće nedelje idealna, koje će da, i preporuke naše su i bile da ko bude bio u mogućnosti zbog vremenskih uslova da uradi i tu korektivnu ovu prihranu, gde su malo žita slabija i da je potrebno malo obratiti pažnju na dalji razvoj što se tiče tih slabijih parcela. I ko nije do sad prihranio žita, može da neka prati vremensku prognozu. Najavio sljedeće nedelje jedno dva dana sa nekom kišom koja je dovoljna za azotna đubriva da se bolje rastvore i da uđu u korenov sistem pšenice, jer ne treba bacati azotna đubriva ukoliko nema padavina. U roku od 7 dana bi trebalo da se nađu u korenovom sistemu da bi bila apsorpcija što bolja i da se vidi u stvari učinak bačenih azotnih đubriva. Dakle, generalno možemo da kažemo se pšenica oporavlja posle nepovoljnih prilika kada je jesenja setva završena. Generalno možemo to da kažemo, ima parcela koje su jako slabe, ali to su pojedinačne. Uglavnom se oporavlja, nadamo se da će vremenski uslovi dalje da idu na ruku strnim žitima i da budu, bar što se tiče mirni poljoprivredni proizvođači, vidjet ćemo kako će stanje da se odvija. Sve zavisi od vremenskih uslova, ali za sada stanje što se tiče strnih žita je zadovoljavajuće koliko to može da bude i nadamo se da će da se oporave ove parcele koje nisu sada u nekom zavidnom stanju.